Upravo ste, gospodine Vasiću, obišli jedno veoma značajno postrojenje, vrlo važna investicija i sa ekonomskog aspekta, ali i sa aspekta uticaja na životnu sredinu. Evo da čujemo vaš komentar. Tačno tako, ja sam veoma zadovoljan ovim što sam video i mogu da kažem da nam je zaista ispravna odluka bila pre nekoliko meseci, tamo na početku grejne sezone, kada smo rešili da ovaj drugi deo grejne sezone pređemo konačno na gas. Iako, ponavljam i to svi znaju, nemamo uslove za korišćenje gasa jer ne postoji gasna interkonekcija između Srbije i Bugarske, niti ovaj deo Srbije ima gas, ali mi smo odlučili da na ovaj način, kao što se vidi iza nas, na neki način ostrovsko snabdevanje gasa direktno iz cisterne koji se svaki dan dovoze u Pirot, pređemo i da koristimo gas kao energet za toplanu. To je mnogo vredno. Vredno je i sa aspekta zaštite životne sredine, možda najviše vredno zbog toga, i sa ekonomskog stanovišta vredno. Ako sada pogledate dimnjake, koliko god smo se mi trudili da kotlarnicu stavimo na periferiju grada, ipak je mazut bilo gorivo koje nije ekološki. Sada imamo značajno smanjenje svih gasova u atmosferu, dakle nezvanična ispitivanja koje smo imali priliku da vidimo pokazuju da gotovo da nema ovih azotnih oksida koji su bili vrlo štetni, negde 10 i više puta je smanjena emisija tih azotnih oksida, sumpora nema uopšte, nema gareži, nema tih praškastih materija u vazduhu, dakle to je eliminisano, imate samo vodenu paru. Dakle, sa aspekta životne sredine napravili smo veliki iskorak, ali ništa manje sa aspekta ekonomske, da kažem, poboljšanja rada toplane. Cena mazuta je tokom nekoliko godina za nama bila vrlo nestabilna, čak je u jednom trenutku bilo dovođeno u pitanje snabdevanje mazuta. Od 1. januara čak više ne možete da koristite običan mazut, nego idete na nisko sumporni mazut, koji je još skuplji, tako da bi bili u problemu i sa tog ekonomskog stanovišta. Napravili smo veliki korak i evo već mesec dana skoro funkcioniše probno grejanje toplane na gas. Korisnici, kao što možete i sami da vidite, verovatno da su korisnici i neki od vas su zadovoljni. Nema nikakvih problema u snabdevanju ni gasom, ni toplotnom energijom i to je neki putokaz kako treba raditi i nadalje. Ja sam nekoliko puta u proteklih nekoliko dana izjavio što se tiče javnih objekata. Mi imamo još uvek u centru grada Pedagošku akademiju i srednju stručnu školu koja se greje na ugalj. To nam je zadatak da u ovoj godini eliminišemo. Ja mislim da smo već i postigli neki dogovor sa rukovodstvom Pedagoške akademije i čitava ova situacija je možda i doprinela da svest i Ministarstva prosvete bude veća, da se, dakle, i oni priključe na gradsku toplanu. Imamo jedan vrtić Crvenkapu koja koristi lož ulje, to bi sigurno u narednom periodu morali da preradimo ili na gas ili na pelet. I to je što se tiče gradske uprave, otprilike doprinos zaštiti životne sredine, jer mi nemamo mogućnosti za dalji napredak. Odnosno imamo, ali to će već ići ka individualnim potrošačima i gašenju individualnih ložišta. E, upravo u tom smislu, da li se neki potez može da učini da se omoguće možda bolji uslovi za priključak individualnih domaćinstava? Pa evo, sad smo pričali sa direktorom Toplane, dakle u nekom narednom periodu ćemo vršiti informativnu kampanju ka skupštinama stanara, ka investitorima koji grade nove zgrade i ka kućama koji mogu da se priključe na gradsku toplanu. Da pravimo poređenje koliko košta grejanje na struju, koliko košta na drva, uključujući i održavanje, koliko košta na centralno grejanje preko gradske toplane. Mi moramo da budemo ekonomični da bi se ljudi priključili na nas, a mislim da smo spremni za to.